veče u pozdrav se ljube, uvek spremni za lepe trenutke. Neko voli ptice, neko bube, neko voli knjige, neko lutke. Neko voli druženja i slavlja, ili rođendane kad se torta seče. Neko nam se uz lep osmeh javlja. Dobro veče, deco, dobro veče. Dobro veče, deco, dobro veče. Dobro veče, deco, dobro veče. Imam uvek celu grdnju, nikad samo polovina. Budi miran, pazi, ne smeš, ja sam Mrgud Grmljavina. Munja seva, grom grmi, moja grdnja baš ne boli. Kao balon, ona prsne, jer grdi se kad se boli. Jer grdi se kad se boli. Dobro večer. Majstor Mrgud Grmljavina, ovlašćeni servis za grđenje male nevaljale dece. Svaki večer je oko 7 i frtanj, 5 minuta grmljavine. Spremio sam specijalnu grdnju i grmljavinu, najveću na svetu, da izgradim samog sebe. Zaslužio sam. A spremio sam i specijalni čekić za kažnjavanje. Ljut sam. Strašno sam ljut. Jedem se, žderem se. Jao! Mrgude, glupi Mrgude, neodgovorni Mrgude, nikad od tebe neće postati dobar majstor za grđenje dece. Evo, evo. Dobar grdilnik i gromovnik nikad, ni po koju cenu ne oprašta. Grditi, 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 samo grditi. A ja sam mu oprostio. Jao, budalo, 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 da bi ga budalo. Evo ga, ovako je bilo. Zove me sestra, kaže, bata Mrgo, svrati malo do nas da izgrdiš onog jolpa za Bobu. Evo vidi šta radi. Razbio školski prozor, popao se na komšijsku krušku, pojeo pola drveta krušaka karamanki. Isplazio se ovakav na mojoj frizerki Olgici, stalno zakašnjava u školu, slagao da nije bio roditeljski sastanak, na nizu x skečeva, plus ukor izvadanja strašno. Stvarno strašno. Ovo baš strašno. Moram da pomognem, ujka sam, a i priznati stručnjak za grđenje male nevaljale dece. Spremim se ja, naoštrim, namrštim, ovako bio sam rešio strašno da ga izgrdim. Jeste mi sestrica, ali kod mene nema familijarnosti. Dakle, ovako se namrštim ja i kažem, pazi sad Mrgu da i uletim u kuću. Kad tamo, Boba, moj Boba, lep dečko, svi kažu isti pljunuti ujka. Polete ovako na mene, skoči i zagrli me. Ujo, slatki moj ujkice, a ja treba da ga grdim kako. I tu napravim fatalnu grešku. Zagrlim i ja njega, pomilujem ga, poljubim ga i bacim ga na krke. I kao i svaki drugi blesavi ujka ja krenem da ržem i da topćem nogama, on me vuče za uši i viče džihad, džihad. Još me bezobraznik zeki, a ja Šašavko smejem se. A došao sam da ga izgrdim i ako treba i da ga šljepim po debelom mesu, ujka sam, imam pravo. I šta dalje biva? Izletim ja na ulicu pa u poslastičarnicu, pred sanduk sa sladoledom. 7 kugli ovoliki kornet. Sladoled pada okolo, sliva mi se po delu, on briše o kosu svoje ručice, a ja umjesto se naljutim što ću novo delo morati na hemijsko čišćenje, ja se smejem, uživam. Jao, izbrukao sam se, izbrukao sam se! Može da se desi da mi oduzmu majstorsko pismo, jao, daj da pustim jednu grmljinu za mene najjaču. Dobro. Ajde sada da vidimo šta... Ne mogu danas više. Sve zbog tebe, Bobo. Slušaj me dobro. Pazi dobro šta ti ja sada govorim. Bobili, srce ujkino, ujki za ljubav, nemoj više da razbijaš prozore. Nemoj više da ređaš kečeve, nemoj više da se plaziš tako ti tvoga ujke onoj Olgici frizer. Nemoj da kradeš kruške karamanke.
A za keče rećemo lako, pa mora i mama malo da pomogne, jel da? O, prisluškujete, jeli? To nije lepo. Pa dobro, ajde, ćao, ćao. Dovedi, ćao. Vidimo se sutra, 7 i frtelj. Novograđenje, a? Ćao.